Evo, super, nakon vožnje imaš tu baš nekakav bike restoranić, kafić, ima neke gablece, otočić da rasladiš noge, imaš apsolutno sve. Može se kampirat s obitelj, ima jako puno djece, tu ima nekakav table park, se može malo skakat, odnosno učit skakat u našem slučaju, a tamo je planina gdje smo bili i tamo su te staze koje su kopali i gradili mukotrpno. Makadam, pa ko bi išao makadam pored ovakvog trela? Stvarno ovo kamenje drži i po mokrom dosta dobro. Mostić preko rijeke. Nema me zezat, gleda ovo. Pre dobro. U divljini. A Ivica, kaj ti veliš na to? Ovo je savršeno. Savršenstvo. Najljepši ustup koji sam vozio. Ja bi isto rekao da je ovo najbolji uphill stvarno kojeg sam ikad vozio. Tak nije u vidu pogledan, baš ono konkretno stvarno. Da, da, da. Mislim, previše baterije troši da ostane nešto i za spust. Ali evo, vidi se kako to dobro izgleda. Fore što su još, kako je ovo između kamenja, onda su još posipavali da se može voziti. Inače ovo staza gdje je zabranjeno ići električnim biciklima i nema šatlanja. Tako da se sve više smanji broj ponavljanja, da se staze ne troše, jer je održavanje ovdje dosta skupo, a oni vjerojatno nemaju toliko ljudi, s obzirom da je ovo sve besplatno i ništa se ne plaća, možeš samo doći i voziti. To je to. A ekipa koja ima više od 55 godina, oni mogu voziti električne bicikle. Ti bi išao tamo lijevo, a? Ma ne, išao bi desno. Obi ti isti, kurac. Mislim da je sve jedno. Ja sam čak vidio da bi se moglo možda i kroz sredinu. Pa da. Tako da ako te baci nekako... Sam ga dropnut na kraju. Da. Da, ide bez beda. Desno sam išao. Jako ga dobro možeš kontrolirati. Bravo, bravo, bravo! Ma da! Isto sam čekao da mi krene sklizati, onda sam ga sam pustio. Inače, nemamo baš iskustva na ovim slavovima. Bravo! To je to! To. Bravo. A, čiste malo, a? A to je Irvin, je? To je njihov Irvin, da. Da.
Thank you. Jebote, nisam očekivao polu skini nekada. Jebao bi se ovi skini uskovi. Da. Jesam nasio. Ipak mi je guma možda malkice slabije napumpana. Roll. Tu nas je sjebao bio onaj XC-aš. Tu, to je rol. A je, je. Fićo ponavlja. Skini. Ovo je palo nekakvo drvo. Pa su ga iskoristili za skini, tamo je palo na ovaj kamen. Kako koncentracija, a? Bravo, bravo. Viš, kad se spustiš onda je, kad se spuštaš sa ovog šireg, onda dođeš na ovo uže, a tu možeš pasti u ovu loku. A ima jedno dolje metar, a da padneš nije baš ni sve jedno. Ova staza mi se sviđa, za sad najviše. Treba te crne voziti, te crne su najbolje. Jebeno je. Ujebote. Lakša brzina, jel? Da. Ja da. Jebote, krivo sam skrenuo. Krivo skrenuo gore. Pičku mat. Krivo sam skrenuo lijevo, vidi rupa tu lijevo. Užas. Preblanje jebote.
Ovako, jako puno ovih detalja, ali su zeznuti kad ideš ovako na blind, kao što sam ja išao. I onda ti se dogodi da krivo skreneš, zapravo imaš jako jednu usku liniju koja je kao skini po ovak širokom kamenu. Moraš pogoditi ovaj čošak tu. Imaš, imaš. Bravo. Još moraš se zaletiti dosta. To, to imaš ga. A je, malo te, kad ideš sporo. Take one, bravo. Bravo, bravo, imaš ga. Dobre, super. Bravo. Oho. Evo, ovo je kod nas sam u Luna Parku. Ovak sam zamišljao te staze. Ovo ćemo zadat za igrići put. Ide, ide, to je rol. Da, dugačak. Tvoj baj. Bravo. Opa! O, bole. O, o je veliki. Ujebote. Ajde, ajde. Ima se, ima se. A malo me uhvatla panika. Zapravo sam najgori dio prošao. Ajde. Imaš ga, imaš ga! Isuse, kakav rub, aj! Isuse, aj, evo te! Sad dok smo tebe vidjeli, ne idem, e! Aj, evo te, ovo je bilo na rubu, znači ovak, znači onda je propao čovak. Evo, idem ja! Od ruba do ruba! Dijelu nemoj padat lijevo, da ne udariš ovaj kamen. A na tom istom dijelu ne smiješ ni desno, jer je tu isto kamen. Ma samo čovak lagano. Ravno, najbolje ti je ravno. Bravo. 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 Evo, uspio sam dio. Ono što ti radiš nama, kakve su prve impresije nakon ovaj skinija? Ni ne snimaš mi. Sam trebaš normalno ovak. Aha, a nemam ja iskustva kod ti. A ne znam, malo je nezgodno. Nakon ove sredine počne biti panika. Koliko kapi si pustio u gaćice? Uf. Znaš šta, kaš ima coating, je ogreban. Jel ima ispeđek? Ispod kožice. Ujebote, šta je to bilo? Aha. Thank you.
nije baš zgodan dio za pas. E, opet mi je štitnik pao, jebeni ti štitnik. Evo, hvala. Šta ti bos hodaš okolo? Kranica. To je to. To je to. Ajde, živjeli ljudi. Živjeli, dobar tek. Odličan.